Evo, šta za vas meštane znači, ovo je bila jedna stalna prijetnja od poplava. Da. Sada kada je kanal uređen, evo, kakvi su vaši utisci? Sada je manja prijetnja od poplava, a i dobro je uređeno da... I put je počeo da se urušava. Da. I on je počeo, sad kako su stavljene ove škarpe, ovaj beton, sad put nema da suša. I počeo je stvarno da bude opasnost za prolaz, jer prolaze ovamo i drvarke, i kamioni, i kola, i... Dobro je sad, bolje nego što je bilo, nema toliko žabe, mada ima opet i zmije ove vodene i žabe, ali sad to ne može valjda da se iskoreni, da uopšte nema. Dakle, podignute i bezbednosti nivo od poplava, ali i kad je saobraćaj u pitanju. I kad je saobraćaj u pitanju, sad ne znam koliko je tu stešnjeno, tu je baš prometna ulica, baš je prometna ulica, ali kako je, tako je, mora da se vodi računa o prolazku. Ove cevi su postavili... na insistiranje mog supruga, jer tu voda leži, kad pada kiša, kad je onda leži voda, kola kako prolaze, to se razliva na sve strane. Dobro je da je postigao da im objasni, jer nisu valjda bili u projektu ucrtane. Ne, pa dakle, to je jedan vid saradnje. Da. Baš je sa njima bio tu svakog dana, evo sad trenutno nije kod kući, pa nije mogu ni da izađe.